Bogdan, Dušan i Petar su tri sina kojima se ponosi porodica Šošić. Njihovi roditelji su u braku 7 godina, a za nepune 3, Stevanova supruga Ana porodila se 3 puta. Prvi sin Bogdan rodio se 2013. godine. Videli smo da se lepo snalazimo sa malim detetom. Dušan je došao 2014. I na kraju juna meseca 2015. Petar. Ja, na primjer, nisam znao, žena mi je 3 puta bila trudna, nisam znao kog je pola dete, nijednog trenutka. Sve mi je jedno, ali sam, na primjer, voleo da imam i devojčicu. I to je, na primjer, neću kažem razočarenje, ali, na primjer, za treće dete ja nisam imao muško ime. Imao sam dva ženska i onda sam samo rekao nek bude Petar. Tako je bilo. To zvuči neverovatno, ali je tako bilo. Stevan kaže kako se njegovi prijatelji i poznanici veoma retko odlučuju za drugo dete, a porodice sa troje ili više dece gotovo i da ne poznaje. Dodaje kako su izgovori roditelja za takvo stanje u porodicama u najvećem broju slučajeva finansije. Ali mislim da gde dvoje još jedno dete ne predstavlja nikakav problem. Najčešće je finansijski moment taj. Znači da se nema para, da nema posla, pa ni mi nemamo ni nekog, ja radim, žena ne radi nigde, mislim, finansijski moment nikad nije bio, postavljao pitanje da li jedno, dva ili tri deteta. U domu porodice Šošić je uvek veselo, često i bučno, jer obuzdati temperament trojice mališana je težak, ali omiljen zadatak njihovih roditelja. U svakodnevnim obavezama oko pripreme za školu i vrtić, Šošići imaju pomoć od baka i deka. Sami živimo, pomoć imamo od baba i deda kad je baš potrebno, kada ja nisam tu, kada sam na putu. Uvek su tu oni da pričuvaju decu, oni čak i insistiraju da ih uzmu, ali mi to stvarno retko koristimo. Što se tiče rođendana, slavlja, uvek idemo sa njima. I oni su vaspitani tako da idu i na svadbu i u kafanu i jednostavno tako smo krenuli od početka i tako i sad radimo. Stevan, inače trener plivačkog kluba Paraćin, kaže kako se, kada za to ima vremena, rado prihvati bilo kog posla u kući kako bi pomogao supruzi. U najkraćem, ovako izgleda jedan njihov dan. Ujutru rano ustajanje, spremanje za vrtić, spremanje za posao, jedno dete ide u školu, najstarije, dvojice idu u vrtić, posle toga se organizujemo oko skupljanja iz vrtića. Naravno, tu najveću zaslugu ima žena, jer ona ispremi i ručak i sve što treba. Nema tog posla koji nisam pomogao ili izbjegavam da pomognem. Naravno, ona sprema ručak i sve poslove, ali znam i ja to da uradim, to nikakav problem nije. Stevanova supruga Ana je bila hrabra prilikom sva tri porođaja, sada uporna u obavljanju svih porodičnih obaveza, ali ipak stidljiva u brojnim pokušajima da odgovori na svega nekoliko naših pitanja. Stevan priznaje da od supruge dobija najveću podršku u životu i prilikom vaspitanja dece. Oboje su istrajni u tome da ih drže dalje od kompjutera i mobilnih telefona. Ženi je jako teško, meni pošto radim na bazenu sa decom nije neki problem. Nestašni jesu i neposlušni, ali trudimo se da ih vaspitavamo da budu ljuti. Pa međusobna igra im zaokupljuje pažnju, treba vremena da se zaigraju lepo ili da se pobiju. Najlakše im se zaokuplja pažnja mobilnim telefonima, ali to ovde nije slučaj, to je stvarno retkost i trudimo se da se to maksimalno izbjegava. U suštinu, igračke tu prave razne kućice po kući, rasturaju, boje crtaju, znači standardno nešto što bi svako dete trebalo da radi. Pa što se tiče vaspitanja, tu smo
žena i ja na istoj talasnoj dužini, da u principu svaki problem treba da kažu, da ga ne rešavaju sami, a s druge strane manje više društvo, deca postaju nasilna, jer ono što sam pomenuo, crtaci, oni sve to nešto se izokrenulo. Tako da to je veliki znak pitanja i mi se preispitujemo svakog dana da li idemo da li smo na dobrom putu ili loši. Bogdan, Dušan i Petar stidljivo su odgovarali na pitanje o tome čime se obično igraju, gde idu u vrtić i ko su njihovi drugari. Plavi zec. Plavi zec? Jel tamo imate drugare? Da. Koji su sve vaše drugare, nabrojite? Ajde. Viktor, David, Kosta, nekad se igramo. Šta sve? Sa malcima, sa otićima. Kao i svako dete, sva trojica obožavaju crtene filmove. Mašne škašne priče. Koji još? Munjauto. Pa Blade. Bogdan je, tu je, on je najstariji, na njega se najviše viče. On ne sme da pogreši nikad. Dušan, on je srednji, ovako sitan, da ne kažem mrljav. I njemu se, da kažem, gleda kroz prste, dok je Petar najnemirniji i najviše mu se dopušta. Jer u suštini mi mislimo da je on mali. U stvari, on jeste mali, ali mi mislimo da nije. Kao isto što je Bogdan, on ima 6 godina, on je za nas već vrlo, vrlo razumno biće. Ova skromna porodica se tek pre par godina preselila u svoj novi dom. Otežavajuća okolnost je bila ta što je kuća koju su kupili bila poprilično oštećena u poplavama 2014. godine. Zato štede koliko god je to moguće kako bi sredili svoj novi dom. Bili smo pod kirijom, da, bilo je okej tamo, ali je mali stan bio. I uz pomoć, da kažem, dvojice drugara, mi smo ovo i majstora. Mi smo ovo sagradili i eto tu sad veliko mi je zadovoljstvo da ulažem i da kažem da gradim ovde kuću i oko kući. Košta puno, ali to je neki cilj za budućnost. Roditeljstvo je bračnom paru Šošić donelo mnogo toga pozitivnog. Ana i Stefan imaju 3 prelepa i nestašna sina i nasmijeni obavljaju svoje svakodnevne obaveze. Ja mislim da u jednoj normalnoj zajednici da može porodica da se snađe, da živi. Mi ne idemo na more, nikad nismo bili na moru, idemo na grzu, idemo, ne patimo tih stvari, da kažem, od garderobe i toga. Imamo sve, zadovoljni smo što se tiče garderobe i toga, mislim, skupo je sve, mi to, hvala Bogu, dobijamo od drugih. Ima dobrih ljudi koji znaju da imamo decu i mi to sve rado prihvatamo. To nikakav problem nije. Ali sad kad bi trebali da im kupimo 3 para zimskih patika i jakne i to, pa to ja ne znam kolika bi plata trebala da bude. Ana i Stevan kažu kako bi se opet odlučili da imaju 3 dece i pored nesigurnosti koje donosi život u Srbiji. Otac kaže kako nema univerzalnog recepta za uspešnu porodicu i još jednom je ponovio da veliku ulogu u odgajanju dece ima supruga Ana. Ja sigurno ne bih naučio za 2. i 3. dete da nemam ženu koja je bila brižna i spremila ručak i ispeglala i slatko i slano i čuvala decu i nikad se nije požalila za nešto da je fali. Isto tako sa 2. detetom, a i sa 3. detetom. Znači, ja nikad nisam imao taj problem. Sad što se tiče financija, pa novac uvek fali, uvek novac dođe i prođe. Sad, šta znam, što kažete, financijska situacija i budućnost, moraju da veruju u bolje sutra. Šošići ističu da su često razmišljali da svoj život nastave u nekoj od država Evropske unije, ali da su na kraju odlučili da ostanu u Paraćinu. Njihov život je pun odricanja i slatkih muka, ali im je najbitnije to da srećni i zadovoljni odlaze na spavanje. A tako se i bude.